I veliki pozdrav svima, ja sam Nikola, vi ste na kanalu Nikola the King i danas ćemo imati Minecraft. Koji sad sam snimao onu igricu, ali više mi se sviđa Minecraft. Ja sam ovdje napravio kuću, ali vidim da je noć i pada kiša, tako da hajde da spavamo. Ja sam trenutno go kao. Da li ima zombi ili tako nešto, takav je monster. Nema, ja mislim da uzmem drveta, ali možda idem do sela, možda tamo nađem nešto, a i uzet ću hrane za zalihe. I da, neće biti reklama kao na prošlom videu, sredio sam sve to, a i Minecraft, retko kad reklame na Minecraftu. Opa, ne, izvinjavam se. Joj, šta mi je? Dobro, da vidimo. Da vidimo, sad da uđemo u neku kuću. Da vidimo ovdje šta ima. Čujem zombija. Ovdje nema čestova. Tamo je moja kuća. Iskreno, meni se ne sviđa ta kuća, tako da ću da je malo ispravim. Ima ovoga uglja. To će mi trebati da probam da ga zaješam. Vidjet ćemo. To može. Ali nemam sedlo. Tako da ništa, nema veze. Bitno je da nas je on zavoleo i upamtit će nas. A mi idemo u neku drugu kućicu. Ovaj video će trajati duže nego inače, tako da... Ni ovdje nema. Šta je s ovim kućicama? Nema nigdje čestova. Od čega žive? Da vidimo. I brzo svi bacite like, share i subscribe. Nema ni ovdje. Ovo ima... Nešto je gore. Ali ne mogu da se penjem. U stvari nema ništa, to je samo gore krov. Sad ćemo da idemo tamo, ovo ima dosta kuća. Ja mislim da u ovoj ima nešto. Imam dobar predosjećaj. Zato što tu ima i dosta villagera. Nisam imao dobar predosjećaj. Sad ćemo da vidimo. Ovdje mi je nešto neće trebati. Sad ćemo da vidimo ovdje. Ćao Mato. I da, brzo svi bacite subscribe na kanal Andrija Comedy Show. To je moj brat. I brzo svi bacite like i komentarišite da li želite da ubacim facecam. Ili ako hoćete da ubacim intro. Pošto sam još mali youtuber, ima malo subscribera, neću još da ubacujem intro i thumbnail, tako, evo ga. To je to. Izvinjam se ako se čuje pas, to je pas od mog brata i stvarno je... Izvinjam se na tome. Idemo sad doma kuće. Vrlo blizu, kad bi imali voz ili tako nešto, neko prevozno sredstvo. Trenutno trčim. Evo ga taj konj. Ali gdje nam je beše kuća? Nećemo da se izgubimo, ima koordinate od kuće, ali
Šta će mi kad mogu sam da nađem. Foje. Da vidimo. Tamo je, ja čini mi se da je tamo. Da trčim. Evo je. Baš kako sam znao. Baš će mi trebati ovaj hleb i krompir. Brzo kada se završi video napišite u komentaru da li vam se svidio video. Bacit ću vam srce. I dajte ideju šta bi mogao da novo snimam na kanalu. Da li neku igricu ili nešto drugo. Bacit ću na svim komentarima srce. Idemo. Evo. Ja igram beta verziju na telefonu, ali sam namjestio ovaj klič, tako da kao da je pravi. Izvinjavam se što je ovako čudno. Nema veze. Ajde da nastavimo drveta. Da, to sam teo. Zbog ovoga krova. Mogao bi jednu ovcu da zakoljam. Izvini, oca, ne moram. Tako je. Ovo, dobili smo x5, što je super. Snimat ću jedno 10-ak ovih epizoda ovog serijala, tako da... Ili kako god vi budete želi, možda i manje, jer... Nekome se ne zna vidjeti ovdje. Evo, bacio sam. Čekajte. Da li želite da snimam neke challenge ili tako to, ali... Ili želite da nastavim da snimam gaming serijale. Da se vratim na ono što sam počeo, idem po drve. Ne znam koliko ću da uzmem, možda ću 2-3 stabla. I brzo mi predložite neku novu igricu. Da je za telefon. Izvijem se, ja sam tek počeo ovu igricu da igram, tako da nemam ništa. Napravit ću možda sekiru, kramp ili tako nešto, pa idemo za kako se zove, u potragu za rudama. Dobro, da vidimo. Dobro. Još jednom ponavljam da bacite taj subscribe da bi stigli do tih 50 subscribera. Znam da to zvuči jedno, ali šta ćemo? Idemo po... Sad ću odmah da napravim ovo drvo. Može. To ću i... imam dosta, 40. Tamo. Mislim da imam gore još par drveta, ili mi se čini, ako ne iću po još, i ovdje da napravim stepenice, zato što su mi potrebne. Gde su? Evo ga. Evo stepenice. Pa tamo, 24, možda će i biti dovoljno. Za jedan red. Opa. Jaj. Morat ću da se popnem sa zemljom, izvinjavam se.
Ako želite nešto novo da snima na kanalu što nisam ponovio, slobodno dajte ideju za to. Uvažit ću svaku ideju. Samo pišite što više komentara i što više ću vam lajkovati komentare. Morat ću uspjeti da idem pošto pada noć. A ovdje sam malo pre video 2 endermana, što nije baš najbolje, a ja nemam ništa da bi se zaštitio. Ajde, ne. Ja shvatam, u tome je fora. Sad ćete da vidite. U tome je fora, da. To, konačno. Sad ćemo da vidimo. Da vidimo. Evo, brzo ćemo ovo da sredimo. Moram da požurim. Ništa. Odu na spavanje. Trpi. U moju kućicu. Možda budem napravio neku farmu. Mislim da sam to rekao već, ali možda budem napravio farmu i... Jaj. Idemo mi na spavanje. Ako mogu uopšte da spavam. Moram da se borim sa njima. Čekaj, mislim da imam ove... Sad ću da vidim. To, imam 3 strela. Mislim da će biti dovoljno, ali... Ajde. Ne mogu. Ne. Nema veze. Joj, šta je? Ne. Katastrofa. Probat ću ovako. Wow, 2 zombija, ne mogu. Bežim. Moram da požurim, idem brzo trčanje. Tako je. Brzo na spavanje, brzo. Tako je. Ovo je bila najveća bitka. Tako je, gorite u paklu. Čekamo da izgore. Ajde, izgori više. Tako je. Ako imamo... Nemamo nikoga. Samo to meso, ali to neću da pojedem. To mi neće trebati, tako da ću da bacim. Šta sam htjela? Da završim ovaj krov. Nisam trebao da silazi iz krova sinoć. Dobro, ovo nećemo da cepamo.
vratit ću na kužić jer ne mogu ovako. Nisam baš iskusan u tome. Tako da ću, ne. Touch. Neću, to je to. To je to. Nisam mogao... Zato što mi je mnogo teže. Jer znate kako je teško kad igrate tako na telefonu. I da, ovaj video će trajati bar dugo. Ovako. Wow. I ako nisam rekao, mislim da jesam, ali opet ću da ponovim. Brzo svi subscribe na kanal Andrija Comedy Show. Kako ću sad? Dobro, čekajte. Kako sam glup. Pocijepam jedno, stavim drugo. Šta je ovo? Izvinjavam se. Još jedan red ako budem imao. I... Dobro, nema veze, ajde. Ništa, sad ću da pokupim ovo. Sad ću da vidim. Nevjerovatno je ovo. Ništa. Sad ću dobijem ovu kravu. Dođi kravu, dođi dede sredi. Trebalo mi je 5 udaraca. Pre mi je trebalo ovo na 3. Da, stavim ovu kućeg. Pa ćemo znam da mi ovdje nestaju hranu, ali ne mogu, moram da požurim. I to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se svidio, a mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao!